Joj, pa u šta gledaš, ženska glavo? Jesi dobro, joj? A šta bi ovo? A gluho, bila pa ženska glava, pa jel ti imaš oči u glavi? Bolan, ja sam mislila vi ovdje na zapad se kulturnije ponašat. Draga Ajša, jesi to ti? Pa Selma, draga, pa ti mene zdrob, pa ja tebe čekam Pa u šta Bona gledaš, jes dobro? Eto jesam, o gluho, Bogam si mene ovo moj kolno udarla. Gdje Bona, sjedaj sa mnom u auto, regulsat ćemo to, idemo na show, Bona, nemam ja vremena. Zakasnit ćemo gluho, bilo pa zakasnit. Eto, pa ne mogu, udarla si me puno. Hajde Bona, upadaj, joj, ženska glavo, hajde upadaj. Joj, jesi grohnula, tačno se ne vidiš iza mene. Čekaj, Bola, pa hoću se svezat. Pa svež se, nego šta ćeš? Hvala, ba, ne mogu, čekaj. Joj, jesi svi nervozni, da Bog sačuva. Turneja može da počne. Ako Bog da hoće sa nama. Samo ti i ja, nemoj mi vala nikog musalat. Ma znaš šta, pa moram mom komšiju Jusufu. Ena, znala sam. Pa mog brata isto, šta ja njega volim. Pa ovo je da Bog sačuva. A gluho bilo.